gore! Da li će li gore ili dolje? Samo ne znam koja je ovo, morat ću otkriti. Vidiš, Helena bi išla samo malo pa ću plaći. Vidiš, pravo nama bol. Svaki ti, stavite kacige na bol. Ugasit će usti, gleda, ugasit će usti. Malo je veliko to za ugasit. Nije, ugasit će. Šeše, kreće. Kečep, eno. Evo, ja sam kladio, ja sam kladio. Zatim ovako. Kečap, majoneza, uzbrikela. Još da nije ovako da radi. Ugasit se sama da Okej, ovo ću dati vašu podršku. Malo. Evo će ovako, evo i kečep.